Tamo pandurka, pištolji panduri, mene kroz stoj rukovic. Baci ta govna dole. Baci ta govna dole. Ja sam pošao na posao, jer vi vršite raciju. Zvolite ovoga komplet miliciju unutra, po čistoći tamo raspalite puške, ono se, pa tako se vrši racije. Ne, čekajte vi na ulici, drži loka. Pička vi imate, a inspektor jedan bio tu, pusti čovjeka kada znamo. Ja prođem tu i onda oni obegnu lopove dole, ali došli kolima, dole ovoga, baš da je taj kontent gde čekao da je kondol. I onda oni oko 4-5 dođu po kolima. I oni po vatu dvojicu. Ima iz Bunjačka, brdana. 30 i nešto lopova su tu povatali dole. A znam koji smo Šingajci rekli... Ajde, koji je to ne tipova, nisu oni baš znali... I da vidiš, ne bi ja ni znao, ja sam išao. Oni su krali, ja sam prolazio, oni čute dok ja prođem i sve. I ti kad su došli, imam... Plašili se, oni vidio ti slampo, ti su panduri. Ne, znaš, kad si mi sekao drvo, pa na čošku imao mi... Nismo senzor tamo na glavu, imao senzor, ali Dragan bio pozadi, spavao i samo počeo da lomi nešto. On ti pali svetlo dole, kad vidi ovaj došli i seća žicu. Ovam. Šta ćeš tu? Pa ne krade mi tebe, šta te boli kurac? Prekidaj, milicija. A tvoju žicu se? Ne, njihovu ono. A jeste, šta ti te boli kurac? Nek pokradu komšu i ure. I onda ovo... Samo ti radi svoj posao, treba mu kaže. Ja zovem ovog direktora, rekao, tako je tako sad, pojavio se lopovi, rekao, tamo kradu, boli njega kurac, on ništa... I on u mesi. Što sam ludio i pričao. Posle nevatu i njegov sin, to je sto kurac, u klapu sa njima, valjda deli i pare. Sve izdeli kapu 12 tona na kapiji, jel? Ti se ne zna s koje to pa. Šta? 12 tona kapu. Po 50 dana, sve sirova kapu. Pa to. Jer nam sad nema tri sjelice i samo žicu neku... To bi nam valjala jedan džak ovdje bilo. Niti ima ovo bušničko i bilo tu sve. Niko ništa sad ulaze, ni drogo, što čim nešto drobe ili... Kasetom ili ogledavane za džipu ili neko. Ovi što se gudri boli, svoje mesto uvradi, šta kurac. Pa, jesmi da. I tako ti ovdje vokio. Pa čovjek već. A ima tu... Bore da znaš gde su, nego da se rasture. Ko ja, Marko Žikovac i Miki Veković. Zeveli po nasilju ovdje. Znaš da smo mali godine, klinici, momci. I ovaj, to kasno leto bilo. I krećemo kući, svako svoje kući ide, kad zove me Marko Žikovac. Kaže, aj dođi čas, neko se šunja Miki oko kola. On ima Honda, ono, deludeno. Tamo, kad ovaj Miki uvatio malog jednog, u stvari taj mali, specijalac, da kažeš. Godinu dana starije od mene, ali delo je ko da je, razumeš, klinac baš. Šta radi, što je Jugo? On otvorio auto da čupa kasu. Dao mu neko pare. Dao mu pare. I mi iz drkanja, ajde sad Jugo, ajde sad u kontejner da budeš tu pola sata, da te pustimo, da ne zovemo milicu. Uđe on bez problema u kontejner. Čiva! Kad mi je onda između kola, između dvoje kola kod zgrada, stoji torba, onaj ceger, ona babe što nosimo za pijet. A, znam, to cena. Mi otvorimo unutra vozačke, saobraćene, kasetofone, sve živo, jugolo otvori. BAM! Kaže, jeste. Onda bi se... Šta ćemo sa... Šta će? Šta će? Šta će? Šta će? Šta će? Ja onaj video četiri gustara. Ja pogledam na ovoj vozačkoj dozvoli. Ne znam. Kad jedan komšija tamo... Minus pet gustara. Znam čoveka. Znači, znam. 13 i ta, 4 i 17, tako? Ja odim kući, sutra kaže, Ćalu, Ćale, ovaj mali drpiso, našao sam ovo, kaže, idim mu odnesim. Idem. I odnesim mu Ćale i on zahvali se sve ono. Vidjet ćemo. Sutra dan dolazi meni milicija na vrat. E, tako ti treba vajmune kad se petljaš. Šta je bilo? Ja pričam šta je bilo. I odošao oni posle kod njega. Sa ispod, gdje sam ja lopo. Če? Tebi. Da pođeš ti ki se lopo nema. Šta ćemo začke, ne? Mi pre dve godine jednu prodavnicu na Kopaoniku, Baljevcu i Sovarovi, kaže, imao Delta Maxi, izbacite, kaže, tu dolazi čovjek da uzme. Mi izbacimo, to je samo 50 metara, drugu prodavnicu i Sovarovo tamo. Dođeš da se vladimo, otvoriše kauboj i tovare, ono ga otvije.
Ja vidim i kačkavalje, sve ono, sila... Krelota za kačkavalje, a? Ja rekao, ja pođem tamo, rekao, jeli šta mi radite to? Može, god su u pizdu, ma... Dobro ti je rekao. I rekao, problem, sad ovaj vam upišem broj... Tablice. Tablice. Nosite mi to te. Nosite mi to. Ja pomogu. Ja odo ovoga, kad oni vratiš, ono sve lepo, upališ na auto i odoš u pičku materiju. Ja sutra dam ovde milicija i kažem, tu je drži kafić, baš taj. Neki gilit. Ja ovaj znam ovaj, to je da neki problematik, što moram da malo se prevrnuš da izginu onda. Idite u priču. Juriš ovaj, ideš tako, možda ima pištolj, nož da te šikne. Pa šta, ne znaš. Radi, nosi se teterica sad. Rađuka, kad ne ide raksa. A? Kad ne ide raksa, nosiš sad, a? Svrti, mi šeste, kad sam išao za pricet, došao na Elabarac, me pipao da mene ovdje. Beleš, si, ove. Ti zauzme taj gijot, ti ne bi umzit. Nema ih više na male pijaci, da... Bocke, pa braga mak. Ne. Kurac, rastero si s tetejicom. Sjeci, raksa. Ti raksa! Kakav raksa, kurac, raksa. Došao po BG, se nije ovako. Oni lepe neke kurce tamo. Koga na komore, šta je to? Znaš, maš neku pičku lepu, mate, raksa se vato... Karatista, rekao, beži ljubav. A kako Đuka pičko izlaze na magistralu kod Gašpora, pijane? Ne, za to ne znam. Skoro nešto bilo. Jo, pa dok radio Gašpora. Radimo Gašporovo sve, mi ne ilazimo od punta, vidim, one s cvećem i ovako nas preko magistralu četiri. Pogodne šleperi, to sve koči, lepa snimaoće ti one pijane. Šta? Samo da je bilo rođeno da pogine neko dugaš kod daš pa ne izgrade, ono pijano, brate, prelaziš tamo ko je kolima, ono, magistrum. Onda je dobro, te nisu ginuli ljudi, to je najgore mesto bilo, što direktno, brate. Kočimo, jebava male, oni tamo, onaj kuka gaza, ništa mi platili, nisu, gleda, nema ništa, noća da radi za džar, ja u piču, brate, da stereš ono sve. To je dobro bilo. Piješ, sam i bire kad slučaje. Ali sad sve. Evo, sad gada mora za biro. Za svadu, svaku noć ima nekako. Kome ti da zapališ kafanu? Kome je Žarko kad kaže, kome ti zapališ kafanu? Ja i Žarko, ugaš te, dolazi na njemo čupo. Ovaj drugar. Ljudi, budite mi pozivati. Ajde. Za Blanču, Boru. Samo viš čoveka, ovdje na sebi.